ono što vam obećao, custom audience, imate customer file. Customer file je fenomenalna stvar. Dakle, ukoliko imate listu kupaca, ukoliko imate listu, evo ja tu imam MailChimp i Drip izgleda da nije podržan na ovu varijantu, ali možete, bit će sigurno može skoro. Može se importovati. Da, super. Dakle, import from MailChimp, dakle ja mogu ovdje spojiti svoj MailChimp direktno i vući liste iz MailChimpa, ali mogu i napraviti ovo. Znači, mogu složiti jedan file i na taj file mogu copy-paste. I sad primjer, ako ja izvučem neke svoje podatke, ako izvučem neke svoje baze i kažem, evo sad Banja Luka, sad ispalo tako, kad sam već tu, ja uzmem mailove, kopiram mailove, vratim se nazad, pastam mailove i sad će mi neko naći, kažem Banja Luka, proba. Ova ekipa koja mi je dolazila na radionicu, negdje 10 ljudi mi je bilo na radionicama sada prijavljeni, ja kažem ok. I sada on meni kaže to je samo mail, ja kažem tako je. I on meni sad kaže ja ću ti uploadat. I sad će oni naći sve one ljude koji koriste ovu istu email adresu za login na Facebooku. Što je totalno cool. Međutim,